É o Griezmann, Griezmann, Griezmann. Hvala vas, podsjetim da ostavite dole like i subscribe-ajte se na Džumus. Idemo video. I čao ljudi, Secret ovdje. Ovaj video snimamo iz razloga što ste pisali jako puno komentara i jako mi se svidio video s Jankom, to je sa velikim Jankom. Ste više tražili malog Janka, tako da ćemo danas probati prošetati malog Janka, ako će to biti moguće. I da, šepam već ono 3 tjedna, znači imam neki ogromni ožiljak. Mrzim. Ok, mali, daj. Hoćemo te zavezati. Dođi beba, beba, beba. Beba, dođi. A kak, dođi beba, beba. Oh, te kak si težak već. Kak si težak. Oh. Kojiš, ne želi se vezat. Čekaj. Ne želi se vezat. Makni ćemo mu ovo jer vidim da nije ko pas, smeta ga jako i rađe ne bi ga htio mučiti. E da, by the way, zvaće se od sada Đuro. Imamo i Đuro, Janko je zločesti, a Đuro je dobri. Ovo je mali Đuro i idemo sad prošetati ga. Gle kako gle voli se nositi, sad je čak dobar. Valjda voli se sad nositi odjednom. Čekaj, Ok, beba, ja ću te sad staviti da hodaš. Gle ga mrtvim. Ok, dođi, čekaj, noge zapravo. Dođi mali, mali. Đuro. Đuro. Đura. Skuži kak je kloptica. Dođi. Đura. Đura. Dođi, Đura. Đura. Hej. On se uopće ne želi s nama. Čekaj. Beba. Beba. Snijeg. Gle, Đura poznaje snijeg. Ne, beba, mir, beba. Mir. Mir. Zašto? A kuš, a meni je čudno s njim jer nije ko pas. Pas je onak baš umiljat i pas se želi dru... Ok, ide Ringo. Jel bi Ringo mogo... Gledajte njega naša. Ok. Znači, on ima možda kod da me se boji ili nešto, znači... Nekak... Jako je teško imat ovcu za ljubimca. Zato je nekak... Kako da to objasni? A gledaj, on je dobar. On je jako dobar, on bi... Gledaj ga. Gledaj. Kak je zladak, beba. Ali nije gladan jer nije htio jest malo prije. Isus, actually može grić, čekaj. O, boli, o, boli, o, boli. E, ko da ti onako... Ne boli jako, ali onako da ti neke male iglice onako pikaju. Bebač. Gle, gle, sad će mi grizit. Evo, grize me, grize me, grize me! Grize me! Đura! Viš da će to jest? Đura! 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 Kako nam mamiti ovcu? 2018. Đura! Ajmo, Đura! Kakva uzica, trava je dosta. Šest. Kako kidnapirat ovcu? Još sam kao ti se vezu nešto. Ali ljudi, jeste vi svjesni koliko je on jako debel? Frere, baš debel. Daj, ne tu. Pa slatka. Beba slatka. Ode. Ode, beba. E, znaš kaj ja mislim? Da se on boji njega. Beba se boji. Gle ga, boji se, beba. On se boji o Ringa, 100%. Ale jebe. Papa. Ajmo se okrenut. Sad radim. Ajde. Đura, Đura! Dođi, Đura, dođi. Trči! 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 Ma ne da se njemu trčati. Aj hoda onda. Gledaj, ali ide za nama, ide za nama, ide za nama. Evo ga, ide za nama. Dođi mali Đuro. A daj, ajde, trava. Ide za nama dok ne vidim hranu. Mali Đuro. Staj ruku. Aj, a nekak se napuhnu. Ja mislim da sam Ringa boje jako. Da, da, da. Daj, pazi Ringa, pazi Ringa. Aj, brzo, brzo, brzo.
Dođi beba, beba čuvam te, čuvam te beba, čuvam te. Makni se Ringo, glupi Ringo, glupi Ringo. Beba, prepo se jako. Prepo se, beba se prepa. Evo sad si ga otjera. Sad si ga otjera, evo, evo, bravo. Sad je ljut, sad je doma, gledaj ga, ljut je. Skakuće ko zec mali, gleda. Jede me. Janko baš i nije nešto previše zadovoljan s ovom šetnjom bio, tako da ćemo ga sad vratiti da se može vratiti svoj travi i krenuti opet jesti. Đuro, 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 ajmo doma, Đuro. Nije to doma, ajmo doma. Ok, ajmo ga vratiti. A kaj se ti javlja? Možda možda imam spustit preko. Biba. Ajmo. Ajmo nazad, makni knjigu. I to je bilo to i ovaj puta dijelimo Džumbus bilježnice sa potpisima svih Džumbosovaca. Kao i uvijek objavite sliku sa kalendarom ili časopisom uz hashtag Videostar Magazine. I dok ne odaberemo pobjednika, svaki tjedan dajemo neke fora nagrade vama koje stavljate. Meni je ovaj puta najbolji. Tako da svaka čast, javi se Džumbusu DM po nagradu i to je bilo to. Hvala vam još ono što ste pogledali video, stavite dole like, subscribe-ajte se na Džumbus i naravno možete. A članak o najluđim kućnim ljubimcima vam je dole u opisu i ne zaboravite da sutra 12 ide video novi od nekog drugog. I to je to, čao!